Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu pokazat ću vam šta se to nalazi u ovom rančiću koji nosim svuda sa sobom, gde god da idem, na Adu, na plažu, u park. Znači, nosim ga gde god da idem i ako želite da vidite šta se nalazi u njemu, ostanite do kraja ovog videa. A pre nego što počnemo, obavezno da ga lajkujte i prijavite se na moj kanal ukoliko niste. A sada možemo da počnemo. Moj rančić izgleda ovako, on je u crnoj boji, ali po njemu su Barbie natpisi u roze boji. Ne izgleda providno ovako iz daljine, ali kada se približite malo se vidi da je providen. I on ima dve pregrade, jedna je ova velika, a druga je ova manja pregrada. Zapravo ovo i nije pregrada, ovo je džepić, a sada ću vam pokazati šta držim u njemu. Dakle, prvo ću vam pokazati ovaj novčanik koji ste mogli da, koga ja izvadim, koji ste mogli da vidite u mom letnjem shoppingu i izgleda ovako, meni se mnogo dopada, siv je i ima ovde ove besplatne priveske. U istom džepiću imamo i ove slušalice za slušanje muzike. A sada prelazimo na ovu veću pregradu. Prvo i osnovno što ja uvek moram da imam kod sebe jeste flašica sa vodom, jer jednostavno obožavam vodu i leti nigde ne idem bez vode. Zatim imamo telefon i on sada ima ovu crnu maskicu, macu. Inače ja vrlo često volim da menjam maskice na telefonu. Ovdje imamo naočare za sunce koje se nalaze u ovoj predivnoj kutijici sa flamingosima. Inače ovu kutijicu sam morala mami da uzmem zato što je prelepa. I ovdje su naočare. I evo sada možete vidjeti da je došla moja Mica i ne znam zašto stalno dolazi kada snimam video, verovatno voli kameru. Ali idemo mi dalje. Dakle, sljedeći slučajevi. I na njemu imamo ove prelepe priveske. Jedan je ovaj sa devojčicom. I to je u stvari ogledalce. I zatim imamo ovaj preslatki privezak na kojoj piše love. A ovdje se nalazi jedna slatka roze kuglica. Zatim imamo ovo sredstvo za dezinfekciju ruku i mogla bih odmah da ga iskoristim pošto sam mazila macu. Zatim u ovoj kesi se nalaze maske i kao što znate situacija je takva da svuda nosimo, moramo da nosimo maske. Ja u ovoj kesi imam dve maske i sada ću vam ih pokazati. Dakle, jedna je sa ovim preslatim sovicama i sada ćete vidjeti kako mi stoji. A druga je ova roze. I sada ću staviti nju. Zatim imamo papirne maramice koje obično svi nosimo sa sobom. Skrenči trakica. Nikad ne znam kada će mi biti vruće kada moram da vezam kosu, tako da uvek imam jednu gumicu u torbi. I tu je ovo maca Labela. Ovo maca Labelo ste vidjeli sigurno 100 puta, ali šta da radim kad je najlepše i najslađe. I eto, imali ste prilike da vidite šta se nalazi u mom rancu, a ja sad moram sve ovo da stavim u ranac i da spakujem, jer moram da požurim i idem u park.
Happy birthday.